tostu? Odlično! A želim nešto čokoladno. Ozbiljno? Pa dobro, sad ću da počnem. Uzet ću kolač. Hvala, bako. Prelepo. Dakle, spremna sam da počnem. Prvo treba ugrijati čokoladu. O, da, kako se lepo topi. Super. Mogu to gledati non stop. Gotovo. Aha. Ko je rekao čokolada? Evo je. Skloni se odavde. Ipak ću je dobiti. Ne može, to je moja čokolada, marš odavde. Ja, ali tako sam hteo. Ne brini, dragi, uzmi ovo. O, hvala, bako. Sad ću probati. Bingo! Smislio sam nešto. Uzet ću jagodu i stavit ću je između dve čokolade. Jao, ni nešto. Bolje da pojedem to. Tyler, možda ti treba mikrotalasna, jeli? O, da, bako, to je odlična ideja. Hvala. Gotovo, može da se vadi. O, pogledajte, čokolada se istopila. Napravio sam odličan desert. Jagode u beloj čokoladi. Sad ću još nacrtati slatke face i to je to. Gledaj, bako. O, da, to je preslatko, svaka čast. O, ostalo još čokolade. Odlično. Sad ću je sipati na svoj desert. Ovo ću politi belom čokoladom, a ovo crnom. I na kraju ću uzeti plavu čokoladu, baš je lepa, jel da? O, ispalo je preslatko. A sad ću i ja napraviti slatke face. O, gledajte, to su divne životinje. A lepota. Nisam razumela. Moram dobiti čokoladu. Jao, nikako da se smiri. Ja sam već rekla ne. Dobro. Sad ću ti odseći jedno parče. Ovo će mi trebati. A ovo možeš da uzmeš. Izvoli, samo se skloni odavde. O, konačno. Jeste već shvatili šta želim da napravim? Eto, ostalo ga je samo obojiti. To je to, ovo je roze, flamingo, svaka mi čast. Jo, nevjerovatno, to je prelepo. Hvala, bako, znam. Dakle, mi smo završili. Možeš jesti. Wow, kako je sve lepo. Počet ću od ovog. Super. A šta je ovo? Flamingo, stvarno? Sad ću ga probati. Jao, prelepo. Sviđa mi se svaki deo. Ne mogu da se zaustavim. I poslednje jelo. Jedva čekam da probam. O, da, divno. Ovo jelo mi se najviše sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. Šta, ozbiljno? O, baš mi je drago. Hvala puno. I što se ne radujete? Poslednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boje. Tako je. O, to će biti veoma lepo, ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je. A zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. A zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. Šta je to? Šta se dešava? Dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jo, jadan. Tačno. Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. O, bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. Da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. O, ne! To je knjiga. Šta sam uradio?
Treba ih hitno izvaditi. Jao. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. Svaka ti čast. Ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se onesvestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da. Vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo na čikalu. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja. Svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspela sam. I baš sam se umorila. Ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte. Sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Jao, nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. Šta je to? Sad ću probati. Prelepo. Ali pratim vas, Bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću močiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, Bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da to metam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast. Prijatno, draga. Osjećam da će pobeda biti moja. Wow, koliko slatkiša. Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona. Neverovatno. Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku. Da vidimo šta je unutra. Neverovatno. Čokolada je prelepa. I punjenje je super. Divno. Zadovoljna sam. Ali to nije sve. Ostala je poslednja šarena kocka. Izgleda neverovatno. Wow, unutra su jagode. I žele, i kore, i fil. Tu je sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. Da, to je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobeda je moja. Pažnja. Želim opet nešto čokoladno u obliku jaja. Šta? Jaja? Ozbiljno? Misli. Da, imam ideju.
Dobro je što sam ponela sa sobom ovaj kalup. Dakle, napunit ću ga belom nutelom. Ali to još nije sve. Unutra ću staviti 2 čokoladnih jajeta. Bako! Ups, izvinjavam se. Hvatam. Dobro je, sve u redu. Bako, opet vi? Ups, žao mi je, nisam namerno. Tyler, hoćeš mi pomoći? Naravno, nema problema. Uključujem. O, kako se trese. Gotovo. Sad ću napraviti oblik jajeta. Eto, divno. Ostalo je napraviti slatku facu. O, divno. O, Tyler. Hej, skloni tu knjigu. Moraš da kuvaš. Hajde. Jao, opet vi, Bako. Kako ste mi dosadili. Bako, odlično zavitlava šefa. Ne zavitlavam je. Hajde, kuvaj. Ali šta da smislim? U stvari, imam odličnu ideju. Što bih nešto spremao kad mogu poručiti to? Eto, sad imam čokoladne jaje od Milke i Oreoa. Pa dobro, neka te. Prijatno, draga. Wow, neverovatno. Ali probat ću prvo ovo. Da vidimo šta je unutra. Wow, uzet ću jedno jaje. Da vidimo. Baš ukusno. Nikad nisam jela takva jaje. Sviđa mi se ukus. Prelepo. Dakle, to sam pojela. A sada mogu probati ovog pingvina. Wow, divno. Jako mi se sviđa. Hvala puno. I ostalo je ovo ogromno roze jaje. Sad ću ga razbiti. Zašto neće? Hajde! Da, uspela sam. O, da, to je jako zabavno. Kakav je ukus? Neverovatno, oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Wow. Divno. Dakle, spremna sam da najavim pobednika. Čestitam. Opet ja. Svaka mi čast. Ne brini, dragi. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao, drugari. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba.
Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O, da. To izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti s čokoladnim sirupom. To je to, završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. Da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. Obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. O, kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? O, uspelo je. A sad mi treba krompir. A, izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Ma, nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. O, šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. O da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Oho, je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to? A, kako vruće. A, ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? A nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. O, to je voz sa sosovima? Ne
mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. O da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. O da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jao, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijetno, sestro! Wow, kako je sve lepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra. Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Ajde, sigurno ću imati sreće. Ajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno da bi mi Mija zavidela. Hajde, molim te. Šta? Rana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. Magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju, drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle.
I to je sve tvoje, Jennifer. Jao, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim. Sipaj više, klovn. Nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jao, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću i ja sigurno imati sreće. Wow, pravu si, Mia. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspela? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mia, šta to radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mia ima celu kutiju marshmallowa. Možda će i meni dati malo. Mia, ćao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Šta da ne? Izvoli. Hvala. Jo, šta to radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow, dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti mi. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog duša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mia, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jo, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj. U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno. I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutelle. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Šta hoćeš? A, shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo. Hej, klovn, a šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi je da ti kažem to, Mia, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, klovn. Sve dok si u toj kutiji, Mia, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađem odavde, bežiš to dalje. A joj, na šta ličiš, Mia? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počećemo od jaja. Jo, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja.
Jao, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš? Ako se sjećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jao, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mija, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogao si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mija, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klom će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mija, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Dobrodošli u kulinarski izazov. Dakle, prvo želim tortu sa M&M s bombonama. Jeste li spremni? Našla sam. Da vidimo. Da, to mi treba. Prvo ću poređati bombone po bojama. Dakle, plave. Zatim zelene, žute, naranđaste i crvene. Gotovo. A za gornji sloj ću koristiti oblik srca. A šta je ovdje? Sad ću probati. Baš ukusno. Dodat ću celu teglu za unuku. Eto, lepota. A odozgo ću poređati lepe bombone. Divno. Sada treba pažljivo dići kalup. I eto, kakva lepota. Pogledajte kako lepo curi. Deo čokolade se stvrnuo sa bombonama. Odlično. Napravljeno sa ljubavlju. Wow. Dobro, sad će sve biti. Uzet ću žvaku i zalepiti ravne trake po celoj torti. Tako je. Odlično. A odozgo ću sipati čokoladnu nutelu. Da, kako lijepo curi. Gledajte, sve spremno. Oho, cool. Svaka mi čast, jel da, bako? Treba ti još nešto? Što? Je li to za mene? Hvala. Ne, ja ne jedem. Samo sam hteo da napravim leptira. Eto, on će odlično ukrasiti tortu. A uz pomoć slatkiša ću dopuniti svog leptira. Eto, sjajno je ispalo. Šta je tamo? Gledajte, učite kako treba. Ja sam već obložio šarenim štanglicama celu tortu. Odozgo ću dodati ukusne M&M bombone, ali ja neću ih samo sipati. To će biti pravo umetničko delo. Još malo? Da, to je to. Ovo je savremena umetnost. Oho! Unuko, posluži se, draga. Wow, kako lepe torte. Šta je ovo? Kako se drži to? Ne treba mi, probat ću ovu statu. To je ukusno. Super. A sa čime je sama torta? Sad ću je probati. Wow, ona je odlična. To je neverovatno. Dopalo mi se. Idemo dalje. A sljedeća torta sa srcem. Srce je ukusno. Sviđa mi se. A kakva je torta? Sad ću nju probati. Wow! Torta se bukvalno topi ustima. Mnogo mi se sviđa. Ekstra.
Ali to još nije sve. Ostala je posljednja torta. Prvo ću probati leptira. Obožavam čokoladu. Leptir je ekstra. A sad je vreme da probam i samu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. O, da? Oduševljena sam. Sve je bilo jako ukusno, ali pobedio je Tyler. Da, svaka mi čast to. A sada želim da probam tortu u stilu Barbie, jel može? Dobro, unuko. Sad ću napraviti sve. Marshmallow, zvuči zanimljivo. Da vidimo. O, tako mekani. Jao. Gledajte. Jao, ti nikad nećeš porasti. Gledaj, zalepit ću marshmallow na tortu. Da, odlično, imam dobru ideju. Prvo ću sipati Nutellu na suknju. Tako je, ekstra. A zatim ću staviti marshmallow. Eto. I još. I još. Da. Šta, čekajte, nema više. O, šteta. A, tačno. Ostalo mi je u ustima par komada. Jao, fuj. Dragi, nemoj. Uzmi bolje moj marshmallow. A ja ću zalepiti šareni marshmallow. Eto. Ispalo jako slatko. A zatim ću dodati srca. I moje lepo odelo je spremno. Gledajte, šefe. Nije loše. A meni će trebati rukavice. Uzimam marshmallow i dodajem zelenu jestivu boju. Ostalo je sve dobro promešati. To je to. Testo je gotovo. Razvući ću ga i napraviti novu haljinu za lutku. Da. Suknja je tu. Zatim ću staviti kaiš i topić. Eto. Uz pomoć lopatice ću ukrasiti našu haljinu. Dodat ću par detalja i lepe šare. Divno. A sada treba zalepiti cvetiće. Eto, moja Barbie u zelenoj haljini je spremna. Mala, jesi li spremna da probaš naše torte? Prijatno! Wow, kakva lepota! Prvo ću probati tortu kuvara, da! Ukus marshmallowa. Predobro! Oduševljena sam. A sljedeće na redu neka bude ova torta. Izgleda jako slatko. Wow! I ukus je super! Da! To je neverovatno! I na kraju torta od Tylera. Da, dopada mi se. Obožavam marshmallow. Dakle, koju tortu odabrati? Mnogo je teško odlučiti. Dakle, tako, pobeda je tvoje, čestitam. Hvala, unuko, baš mi je drago. I na kraju želim da probam tortu sa čokoladnim štapićama. Naravno, draga, može. Evo čokoladnih štapića. Uzet ću jedan. Cool. I drugi. Borba? Da, eto ti. Ja sam pobedila, a ti si razoružan. Ovo je neki vrtić. Ja već počinjem da ukrašavam tortu. Pažljivo ću rasporediti roze štapiće po celoj torti. Tako je. Sad je red na slatke konfete. Evo ih. Ja moram pobediti ovo rundi. Što više, bolje. Super. Ne, nisam preterao, taman je. I vezat ću mašnicu. Eto, sad moje torte izgleda kao poklon. Bako, ustajte. Šta? Ne spavam, skupljam snagu. Gotovo.
I udarat! Ja! Eto. I sad ću kratkim štapićima ukrasiti celu tortu. A u sredinu ću dodati mrvice i poređati čokoladne jaja. Evo ih. Jedno, drugo i treće. Preslatko. A moje torta liči na pravo gnezdo za ptičice. Slatko. Hej, skloni ruke. Hajde sada ti. Dobro. A ja ću vrh torte ukrasiti čokoladnim kremom uz pomoć poslastičarske kese. Također ću dodati krem sa strana. Da. Ispadaju baš lepe šare, jel da? U sredinu ću staviti njušku ježa, a čokoladni štapići će služiti kao iglice. Eto. Moj čokoladni jež je spreman. Pa mala, hoćeš li da probaš? Wow, kakva lepota! Dakle, probat ću prvo ježa. Wow, ovo je jako ukusno. Zadovoljna sam. Sljedeće je torta u obliku gnezda. Wow, to je prosto odlično. Baš mi se sviđa ukus. I na kraju poklon tortica. Takvu još nikad nisam vidjela. Neverovatno koliko konfeta. Probat ću. Štapići su ekstra. I torta je dobra. 100% ova torta je pobedila. Rešeno. Da, znao sam, ja sam najbolji. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit će tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? Baš on sa slike. A dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto. Trallallero trallalla. To baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallalla. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany, nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo.
Ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo je samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! A to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. Nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? Nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve je jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično.
A vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. I ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve samelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake huba-buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. Iscedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem, to je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej. Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. Hvala. To je moja prva pobeda. Super. Dakle, kao prvo želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. To je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. Da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oho! Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? Da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i oj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru.
Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju, ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malu lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. Da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. Da, blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday. Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim, a zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme je da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jao, kako strašno. Dakle, sad ja. Hvala na mlevenom mesu, bako. Thank you. Ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. Bravo, dušo. Hvala na podršci, bako. I ja tebe volim.
Dakle, sada mančmelu treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze nutelu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte! Odlično mi ide! I sama bih rado pojela taj burger. O, obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da. Gledajte, kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavicu od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. O, kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. O, a za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno dušu. Wow! Kakav je to monstrum? A da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. A bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. Baka je pobedila, čestitam. A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skoro sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto,
Izvoli. O, hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistača. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. Divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja.